dan pred veliki skup u Beogradu. Ovog petka su na ulicama stanovnici Vranja, Leskovca, Niša, Čačka, Lazarevca i Malog Zvornika. Naše ekipe prate ono što se dešava u Čačku i Nišu. Na licu mesta su Nebojša Jovanović i Olivera Sažek Radulović. Idemo prvo na jug zemlje. Olivera, šta se sprema u Nišu? Šta znaš o protestu koji počinje u 19 sati? Rio Tinto, marš iz Niš. Kome su baterije slađe od meda, ta je spreman Srbiju da preda. Ovaj protest koji počinje u 19 sati, kako si Irena rekla, počeće se pod sloganom Nećeš kopati. Mi znamo da Niš nije na ovoj litijumskoj mapi, ali se protest bez obzira održava i Niš će se priključiti. Sada više od 40 gradova je na broju u kojima se održava protest. Iz tog razloga što su ovde na toj litijumskoj mapi Prokuplje, Merošina, Krajkovac, pa čak i Vranje. Tako da će ovaj protest biti svojevrsna podrška građanima pre svega zapadne Srbije, a onda i juga Srbije. Protest je građanski, nije ga organizovala ni prijavila policiji ni jedna politička stranka, već student Dimitrije Dimić. Ja ću vas podsjetiti da je to student koji je prošle godine nekako baš u ovo vreme 5 dana štrajkovao glađu ispred predsjedništva zato što je tražio da vlada uvaži zahteve protesta Srbija protiv nasilja. On mi je u telefonskom razgovoru nije hteo da otkrije ko će biti govornici, ali je otprilike rekao šta će biti teme. Znači, osim toga što će se poslati jasna poruka da Rio Tinto nije poželjan u Srbiji, da kopanje litijuma ni građani Niša neće dozvoliti, on je istovremeno rekao da će govornici ukazati i na teške uslove rada u rudnicima širom Srbije, posebno na jugu Srbije, gde se radi sa zastarelom tehnologijom koja ne samo da ugrožava životnu sredinu, već i život rudara. Oni će podsjetiti i na osmoricu stradalih rudara u Aleksincu 1. aprila 2022. kada je osmorica njih stradala, a povređen 21 rudar. Oni su radili u rudniku koji nije imao dozvolu za rad, ukazivali su na mogućnost da će doći do eksplozije metana, ali bez obzira na to ništa nije bilo učinjeno, rudnik nije imao važeću dozvolu resornog ministarstva, a što je najcrnja vest koju smo propratili zadnje 2 godine, to je da niko za njihovu smrt nije odgovoran. Dakle, ja moram još da kažem da je, naravno, građani su počeli da pristižu. Protest počinje u 19 sati, naravno, kod nas uvek sa nešto malo zakašnjenja, ali malo je ovaj datum i nesrećno izabran, ako tako mogu da kažem, jer nedaleko odavde, na Nišavskom keju, otvara se 30. jubilarni Nišvil, tako da pretpostavljam da će deo publike i njihovu pažnju i ta manifestacija oduzeti. I sovremeno opština Pantelej slavi svoju slavu i tu je tradicionalno pantelejski vašar koji tradicionalno zaista mnogo ljudi okuplja u isto vreme. Evo tako, to je otprilike sve što mogu da kažem. Govornike ne znamo. Dimitrije Dimić nam je danas rekao da će to biti iznenađenje, pa da vidimo šta će to biti iznenađenje, ali otprilike to su teme o kojima će večeras ovde u Nišu biti reči. Hvala ti najlepše, Olivera. A kakva je situacija u Čačku, to zna naš Nebojša. Nebojša, ko će se obratiti okupljenima i da li Čačani planiraju sutra za Beograd? Čačak isto nije na meti istraživanja internacionalnih i međunarodnih kompanija, ali su Čačani rešeni da pruže podršku drugim građanima u Srbiji, jer Čačani dobro znaju šta znači zagađen vazduh, šta znači zagađena voda. Skup počinje u 19 časova i za njega stoje ekološke organizacije i udruženja.
udruženja. Predviđeno je da počne u 19 časova ovde na centralnom gradskom trgu i Čačani se već polako okupljaju i s obzirom da Čačani obično dođu pred sam početak događaja, ovo je zaista obećavajuća slika. Što se tiče govornika, na skupu će govoriti Ljiljana Bralović iz Suvoborske Grede, zatim učenica gimnazije Simona Mitrović, ekološki aktivista David Šujdović i Jevđenije Dimitrijević Pesnik. Sama organizacija skupa inače nije išla glatko, jer je direktor Doma kulture odbio da dozvoli priključenje razglasa u kulturni centar prvi put u svojoj istoriji, pa su se organizatori snašli i pozajmili struju iz okolnih lokala. Inače, večerašnji skup podržali su i čačanski privrednici okupljeni u poslovnom udruženju Unija 2000, koji su najavili i organizovan dolazak na gradski trg. A što se tiče sutrašnjeg protesta, Čačani će u najvećem broju krenuti put Beograda u uličnoj režiji sopstvenim prevozom, jer je u svim prošlim situacijama čačanska saobraćajna policija autobuse zadržavala, vršila detaljne kontrole i slala na vanredni tehnički pregled, odnosno onemogućavala da se put nastavi. Dakle, u Čačku protestni skup počinje u 19 časova, ozvučenje je spremno, a stižu i polako sami Čačani. Hvala vam na vašim izveštajima uživo sa protesta u Čačku i Nišu. Javili su nam se Nebojša Jovanović i Olivera Sašek-Radulović.